Znači, ja njoj sam rekao, zove mi je, reći da sam u pubu, da dođe. Ti si došla, sela tu, ja rekao šta ima, ono, prizborio sam tri rečenice, ali me si prešla tu, ugrali na me ovo. Znači, nisam na tebe smarao, kapiraš? Onda, Jelenu nisam smarao, rekao sam Milanu u fazonu, vidi tu napravi neku priču. Kako si onda s Anđelom? Slušao. A dobro, to... pričao si mi za Jelenu. Nije, sad pričam prvi put sve. Ne moraš da pričaš sve. Rekao sam Milanu, vidi napravi tu neku priču, Matoru sam rekao kao da bude frka u kreveta, bla, bla. To se sve sklopilo, nisam ni rekao tri rečenice. Ona je... Ko lažeš da bude frka, frka je svakako bila.